Dobroveče, ja sam Aida Đedović i gledate emisiju Kulturno. U svemu što je radila moja gošća i što danas radi, bila je najbolja. Novinarka, slikarka, pisac. Pokazala bi da bi mogla da bude i dobra glumica, ali ipak ja je najviše volim u tome kako barata rečima. I uživa u tome što radi. I od srca se raduje životu i malim stvarima svakoga dana. Pokazuje nam da za sreću ne morate da idete na Maldive. Možete, ako umete, da uživate i na Zavojskom jezeru. Možemo li sreću naučiti ili do nje sami moramo doći? Zašto nam stvarnost nije dovoljna? To pitam Mirjanu Bobić-Mojsilović. Ona je moja gošća. Ali prvo da vidimo šta je obeležilo nedelju za nama. Čuveni musical Phantom iz opere Andrewa Lloyda Webera, najdugovečnija i najčuvenija predstava u istoriji Broadwaya, 16. aprila je poslednji put odigrana nakon skoro 14.000 izvođenja tokom 35 godina. Na sceni su se našli glumci koji su nekada, ali i u poslednje vreme, bili u ansamblu komada, među kojima i originalna zvezda, pevačica Sara Brightman. Srpski dugometražni igrani film Lost Country scenariste i reditelja Vladimira Perišića uvršćen je u program Nedelja kritike prestižnog Kanskog festivala, saopštio je Filmski centar Srbije. Film je rađen u koprodukciji Srbije, Francuske, Luksemburga i Hrvatske. 76. filmski festival u Kanu počinje 17. maja. Ministarka kulture Maja Gojković i komesarka Evropske unije za inovacije, nauku, kulturu, obrazovanje i mlade Marija Gabriel obišle su 19. aprila Galeriju Matice Srpske. Tokom posete predstavljeni su projekti ove ustanove realizovani u godini Evropske prestonice kulture Novi Sad 2022. godine. Ljubjas, kako se stajenje? Ruski film Izazov, prvi u istoriji svetske kinematografije, sniman u svemiru, premijerno je prikazan 19. aprila u Beogradu. Premijeri u srpskoj prestonici su prisustvovali reditelj Klim Šipenko, koji je na međunarodnoj svemirskoj stanici proveo 12 dana snimajući film, i glavni glumac Miloš Biković. Moskovski Bolšoj teatar izbacio je 19. aprila sa repertoara savremeni balet o legendarnom ruskom igraču Rudolfu Nurejevu nakon proširenja zakona o zabrani širenja LGBT propagande. Generalni direktor pozorišta Vladimir Urin rekao je da je Nurejev skinut sa repertoara na osnovu zakona o zabrani promocije netradicionalnih vrednosti. Izmenama zakona koje su usvojene u novembru prošle godine, pored postojeće zabrane materijala koji se smatra promocijom LGBT načina života, zabranjena je i bilo kakva demonstracija LGBT ponašanja. Izraelskoj umetnici Orli Portal 20. aprila je dodeljena Evropska nagrada publike za najbolje izvođenje za predstavu o Fakaruni u okviru 20. Beogradskog festivala igre. Uzbuđena sam i srećna zbog ovog priznanja, ali i zbog prilike da učestvujem na ovom izvanrednom festivalu, rekla je Portal, koja se javila preko videolinka. Izložba Čekajući stalnu postavku predstavljena je u Istorijskom muzeju Srbije na Trgu Nikole Pašića povodom obeležavanja 6 decenija od nastanka ove ustanove. Američki glumac Alec Baldwin oslobođen je optužbi za ubistvo snimateljke Haline Hutchins. Glumac je bio osuđen za ubistvo iz nehata na snimanju filma Rđa oktobra 2021. godine. Odluka o odbacivanju optužbe doneta je 10 dana pre početka suđenja, a 20. aprila nastavljeno je snimanje filma Rđa u državi Montana. Alec Baldwin ostao je glavni glumac i producent. Dobroveče još jednom, Mirjana Bobić-Mojsilović, pisac, slikar, novinar. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošla. Hvala ti. Dugo sam te čekala. Kao što su čitaoci čekali dugo ovu tvoju knjigu. Prosto si me iznenadila sad podatkom da si je pisala 4 godine. Pa jeste, ja sam počela da pišem 2019. godine u leto, i onda smo, čovečanstvo je doživeo pakao otimanja slobode i pranja mozga, i tome je, kao i mnoge ljude koji misle svojom glavom, urnisalo. Znači, nisam ni bila svesna da sam u stvari u nekoj vrsti
depresije i da gubim smisao, mislim. I s druge strane, tragala sam za istinama koje nisu ono zvanična verzija, mislim, pošto nikad nisam verovala da CNN može da bude ili Svetski ekonomski forum moj novi bog. Znači, to traganje me je u stvari vodilo, suočilo me sa satanizmom i užasom ovog vrlog novog sveta i s druge strane mi je otelo radost. Tako da moje normalne krize koje se događaju u piscu ili umetniku kad stvara neko delo, imate uvek jedan period kada odbijate to, mislite da ništa ne valja i da ne treba da nastavite. Kod mene je to trajalo jako dugo. I ušte ne znam odakle mi snage, u stvari znam odakle mi snage. Odakle? Pa tako što sam se, dakle, mučila 3 godine, sam prilazila tekstu i onako kao bez duše pokušavala da nastavim rad na romanu, a onda se desio jedan događaj istinski, stvaran, gde mi se javio neko. Šta se desilo? Pa piše u knjizi. Dobro, ima taj stigla sam do pola. Ima još vremena. Tako da, jer sve vreme sam bila u strašnoj krizi razmišljajući kako da mojim junacima, a moji junaci u ovom romanu su usamljeni ljudi, običaj koji liče na nas, a nemaju svest o tome da su usamljeni. Koliko su ophrvani, što bi rekao William Tekeri, svi žude za onim što, ovaj svet u kome svi žude za onim što ne vredi imati. I to su moji junaci. Ali njih spaja jedan bizaran slučaj, spaja ih čovek za koga mislimo da ne vredi ništa. Da je na margini, je li to Kiza? Da je na margini, naravno. Spaja ih đubre i spaja ih u stvari ta moja ideja da čovek ne može da pronađe svetlost u tami, ukoliko se ne zagleda, ne pogleda ili u nebo ili u svoje srce. Trećeg nema. Ako nam je išta pokazao ovaj satanizam svakodnevice, to je to za onoga ko želi da razume o čemu se radi. Mnogi ljudi, kao jedna od mojih junakinja, nikada to neće ukapirati, nažalost. Tako da, eto, 4 godine, ali na kraju, kako da je kažem, kao da sam plesala sa svima njima. Pošto ti znaš moju tezu da ja verujem da moji junaci nastavljaju da žive i kad ja stavim tačku na kraju. Oni su bića, entiteti. I inače, dok pišem knjigu, ja im čujem glasove, znam kako hodaju, kako ko miriše. Mislim... Imaš slike u glavi. Imam slike u glavi, da, da, da. Dakle, evo da kažem, pošto je promocija u petak, za nedelju, za 6 dana. Da, 27. aprila u SKC u 18 sati, pa dođite da se malo družimo i govorit ću ja i moj drug Vlada Kecmanović i moja urednica, to je to. Ja inače ne vodim bulumentu sa sobom nikada. Društvo malo li odabrano za sazvešće svitac. Dakle, priča je o usamljenim ljudima i o ovaj... eto, njihovim životima koje liče na naše živote i o tome kako nemamo svest da proćerdavamo ovaj dragoceni život baveći se egom, slavom, novcem, potrebom da nam se aplaudira, potrebom da se dopadnemo i potrebom da se dopadnemo Instagramom, filterima, filterima i eto svim tim, da kažem, satanskim stihovima savremene civilizacije koji su nam predstavljeni kao satanski stihovi. A zašto imamo potrebu, kad to sad već pominješ, da svoj život i sebe i sve što nam se dešava prikažemo u stvari onakvim kakvim mi nismo? Zato što živimo u matriksu, zato što smo do te mere indoktrinirani da je život u stvari ta jedna virtualna promenada na društvenim mrežama i da je broj aplauza ispod posta važniji od svega drugog i važnije je da gledaš u telefon nego u čoveka i zaista jeste zapanjujuće. Gde god da odeš danas, vidiš da ljudi sede za stolovima i ne pričaju. Postavljaju slike kako se dobro provode i onda im je glavni provod da vide koliko su dobili poljubaca i lajkova na društvenim mrežama. Između ostalog i to. Međutim, ima sunca. Ima svetlo u tami, naravno. Danas kad vidite da su čak i... Misliš, za onog ko ume da gleda ili ima sunca za sve ako hoće da ga vide? Tako je. Ako hoće da razumije... Pazite, mnogi ljudi ne žele
da revidiraju svoje znanje. Ne žele da se suoče sa zabludom u kojoj žive. Ali mnogi i žele. I evo moram da napomenem sada, jako mi je zanimljiva eto, transformacija ove neke, Nicki Minaj ili ne, neka druga, Black China, neka reperka, nešto. Dobro. Koja je bila potpuno u bafometima, tetovirana, satanizam, rogovi. Dobro. U nastupu. Sada je izvadila sve silikone iz tela, skinula tetovaže i postala ponovo rođena hrišćanka. I to je sada potpuno, ljudi su ostali u šoku. Znači, iz sa dna ovaj, zečije rupe odjednom se trgala, probudila i pliva polako ka svetlosti. Tako može, da, može li tako nešto da trgne i te neke druge koji su isto zaglavili u tim nekim, ne mora da bude tetovažima, silikonima, naravno, filerima, mislim, i ostalim to je samo stvarima. Metafora. Tako je. Znači, u bilo koje od ovih zablude, naravno da može. Ako shvatite da ovaj, vam ceo život kroji 12 neizabranih manijaka koji hoće da zaklone sunce, da ovaj, da normalizuju pedofiliju, da dekriminalizuju seksualni akt, ne samo sa životinjama, nego i sa decom. Ovaj, ako to vidite i ako onda morate i da se tome oduprete, ali tako, ako ste normalan čovjek, a većina ljudi su normalni ljudi i Božja bića, tako da... Sazvežđe svitaca se razlikuje od svih tvojih prethodnih knjiga koje si napisala, ja nisam stigla da izbrojim, dosta ih ima, više od 10, i ovaj, zahteva celog, ako odlučiš da je čitaš, zahteva apsolutnu koncentraciju i čini mi se, to je sad moj utisak na osnovu ove prve polovine dokle sam došla, do 116. strane, da se razlikuje od svih ostalih knjiga koje si do sad pisala. Nekako mi je kompleksnija. Nekako si zašla u jedan deo tebe koji možda mi kao čitaoci ne poznajemo. Pa moguće, to je i pitanje zrelosti i da kažem umetničke zrelosti i životne zrelosti. Ja moram ti kažem da sam se ja trudila i za moje prethodne knjige da nijedna ne liči na prethodnu. Pa dobro, pa nije, da, nijedna bila... ne liči, bavila sam se raznim stvarima, da. Ali ova je... Ali ova se u stvari ne bavi konkretnom jednom temom, tipa razvod braka, tako ljubav, je. Stvaranje, nego sve to zajedno u životima, kao što sam rekla, običnih ljudi za koje mislimo kad ih vidimo na ulici da u stvari imaju dobre živote. A dobar život... nema niko od njih, osim jednog koji čita knjige. Tako je. Tako da, osim Kizme. Da, tako da kao i u prethodnim mojim knjigama i ovdje se dosta vrti oko knjiga. U svakom slučaju, eto, sama si pomenula malo pre, moto ovog mog romana je svaki čovjek zaslužuje bar jednu dobru rečenicu. Koja je to dobra rečenica? Svaki čovjek ima neku svoju. Pronađe ili ta rečenica pronađe njega. Tako da, mislim da kad imamo nekoga da nam kaže dobru rečenicu ili da nam bljesne, ponekad može i sa televizora, iz filma, na izložbi, da ne govorimo o knjigama, može da nam zabljese nešto što će da nam promeni život i da nas povede put ovog izgubljenog svetlanceta u tami. To je, mislim, suština spasavanja života. Dakle, ili gore, ili u srce. Ili u srce. Da. A kad si malo pre pomenula taj dobar život, kako mi mislimo da je, a mislimo, i valjda je to ljudski, da je trava u tuđem dvorištu zelenija i šnicla u tuđem tanjiru lepša, a u stvari se suštinski nikad ne zapitamo da li je to zaista tako. Da. Pa šta imamo? U stvari imamo samo ono što mislimo. Imamo samo ono što osjećamo. Ako ništa ne osjećamo, ako smo suočeni sa unutrašnjom prazninom, a imamo sva blaga ovoga sveta, mi u stvari nemamo ništa. Znači, taj, kako bih rekla, duhovno bogatstvo je nemerljivo i to niko nikada ne može da nam oduzme. I eto, između ostalog, i o tome ova knjiga. A jesmo danas duhovno bogati ili siromašni u odnosu na vreme kada smo mi bili deca, kada smo odrastali, kada smo se školovali. Da, mislim, to je bilo bolje vreme zato što je sunce, koncept sunca i simbol sunca i ideja o suncu, o životu koji sija i
Oskara Tohari, da je sutra novi dan. To je bila ideologija vremena u kome smo živeli. Tačno. Ne samo mi. Ceo svet je živeo okupan suncem. A sada ceo svet živi okupan mrakom koji je gust kao mast, kao što kaže jedan moj junak u knjizi. Tako da, u tom smislu mogu da kažem, mi jesmo imali srećnih 20 godina odrastanja, od detinjstva do naše 20 neke godine, dok nije počeo ovaj strašni globalni eksperiment, izgleda prvo na nama. I kako zato ćemo mi pisati najbolje knjige, imati najbolje umetnike, najbolju muziku i sve. I najbolje filmove i serije i sve tako ostalo. Tako je, zato što je sve počelo ovdje na ovom, ne mislim samo u Srbiji, mislim na Balkanu. Eksperiment je ovdje prvi napravljen i prvi je razvaljen. I sada sve što smo mi doživjeli gledamo danas kako se događa u svetu. Ista mračna sila to radi. I ko će preživjeti na kraju? Uvek će preživjeti svetlo i sunce. Znači, brak je najgušći pred svitanje. Pa jeste. Ali kada već govorimo o tome i u tom svetlu na kraju tunela još, pominjamo Platona i to vreme, kad smo mi učili na fakultetu šta je to svetlo na kraju tunela, jesmo u stanju da ga prepoznamo ili ko treba da ga prepozna pa da mi krenemo? Mislim, ljudi su manje više kao krdo, uvek idu za neke. Jeste, sada je problem. Problem je, dakle, ono što nam je dalo mnogo mogućnosti i slobodu izbora, u isto vreme i naš najveći delat ili tamničar, a to je internet i društvene mreže. Znači, kad pogledate da su mediji u vlasništvu velikih korporacija koje utiču na svaki segment našeg života, onda je naravno za ogromnu većinu ljudi jako teško da se istrgnu iz tog matriksa i da, znači, ne možemo ništa znati dok ne počnemo da tragamo. A onaj ko očekuje da će istinu čuti od onih koji 50 godina svet kljukaju lažima, taj nema čemu da se nada. Ali onaj, dakle, ko potraži istinu, odnosno ko pokuša da razume svet, on će morati da traga. Kad bude tragao, naći će. A morat će da traga i negde van interneta. Ako je već ta globalna mreža, kad sad već pričamo o tome pod kontrolom... Kad kaže globalna mreža, mislim na ove globalnu mrežu i mislim na, naravno, mainstream medije. Dobro. Ali imamo alternativne medije i milione ljudi koji zaista izgaraju na tom polju da osveste ljude, da ne da ih ubede u ovu ili onu opciju, nego da im objasne šta se događa u ovom galimatijasu informacija i u tom mozaiku globalnom i da svako sklopi svoje kockice. Eto to. Dobro, za to nam internet daje mogućnost, možeš da pritisneš dugme pa da izabereš šta ćeš da gledaš, šta ćeš da čitaš. Spasavaju se oni koji uhvate svog najbližeg za ruku, a propašće oni koji nemaju koga da uhvate za ruku. Koji su zaljubljeni u sebe i koji iz tog razloga nemaju nikoga i koji su nesposobni za drugoga, za ideju drugoga. A ideja drugoga, to je ideja hrišćanstva, to je ideja islama, to je ideja velikih monoteističkih religije. Sve više samih ljudi, i žene i muškara. Tako je, zahvaljujući ovome. Znači, ta strašna usamljenost je i uzrok i posljedica društvenih mreža i tog patološkog narcizma koji nam se koji nam je imputiran sa idejom da je čovjek novi bog i da je sam sebi dovoljan. Čak i paradoks selfija, nekada ti je za fotografiju bio potreban drugi, a sada ti ne treba niko, uzmeš ovo, sam si svoj objekat i svoj subjekat. I također, nekada je za novine ili za informacije bilo potrebno ekipa, urednik, novinar, kamermani. Danas možeš, znači, isto sve da uradiš sam i da kažemo, skoro potpuno nekažnjeno širiš i laži i dezinformacije i informacije. Ali mislim, društvene mreže su napravljene kao to je jedna travestija, Instagram pogotovo, sve ovdje su slike, znači to je u stvari slavljenje laži. A slavljenje laži je nešto suprotno od slavljenja istine, jer istina je Bog. A šta ti je Twitter?
A Twitter je, kako bih rekla, kazneni odred psihopata koji su neki plaćeni, neki glupi. Ja nisam na Twitteru već 4 godine. Mislim da je to zamena za psihijatrijski kauč. I eto, anonimni ljudi su dobili priliku da psuju, vređaju koga god hoće na ovom svetu. Ne znam sad šta se događa, ne pratim više Twitter, ali mislim cijela ideja je naravno kao... Twitter je, eto da kažemo, gladijatorska arena. I ljudi na Twitteru su svi i lavovi i robovi. A oni koji vladaju svetom uživaju u toj podeli sveta. I mi smo sad podeljeni oko ovog transgenderizma. Svet je zadojen mržnjom i agresijom. Znači, dovedu ovog nekog jadnika da reklamira tampone. Znači, vredi vređanje celokupnog ženskog roda. A pobunite se na društvenim mrežama, vi ste odmah... Linčovan. Ne, vi ste nacista, fašista i tako. Znači, ovo je igranje sa zdravom pameću. Znači, a zdravu pamet gde još možemo nađemo? U dobrim knjigama i u razgovoru s bakama i dekama. Njihova budrost je neprolazna. Neprolazna. Eto, to hoću da kažem. Jer ih nisu vaspitavali ovi Klaus Schwab i Harari. Čak i guru ovaj čuveni. Sad guru... Dalaj Lama, misliš, na njega ili... Ne, mislim, ja sam pisala i o Dalaj Lami, to je skandalozno i mislim da tu neće stati, da će svet da se nekako probudi. Ali čak i onaj sad guru koji vam promoviše prosvetenje i kod Klausa Švaba na Svetskom ekonomskom forumu rekao da ima mnogo ljudi na planeti i da ga boli uvod, da li će 6 miliona oni da odstrele na ovaj ili onaj način. Znači, ako ste ljudsko biće, imate mozga i imate moralni zakon u sebi i zvezdano nebo nad glavom, da kažem, Kantov kategorički imperativ, morate da budete zgroženi ovim što se događa. A to da više nemamo muški i ženski pol, nego da smo... Ne, mi imamo muški i ženski. Pa imamo, nego ja govorim o ovom što se trenutno promoviše. Deo ove strašne agende, sve je deo strašne agende, deo strašne agende i to da... da u stvari danas kad pogledaš da bi napravio karijeru moraš malo da daš. Imate to kod mene. Ima i to u knjizi. Ima svega, da. I to ima u knjizi. Ovo što sam poslednje čula, a odnosi se, moram da se nadovežem na ovu priču, kad je sport u pitanju, muški i ženski, sad je na zapadu, u Kanadi i Americi, se takmiče svi. Nema plivanje muškarci i žene, karate, nego... Zamisli taj satanizam kad Biden odlikuje, ova Jill Biden, za ženu godine u Americi muškarca. Zamisli Lija Thomas, plivačica koja je bila 491. u muškoj konkurenciji, sad je prva, kao muškarac je bilo 400 i neki, a sad kao kobajagi žena je prva. Znači, to je potpuno isključivanje žena iz bilo čega. Znači, ne trebaju mi žene jer žene rađaju. Ovim psihopatama. Žene rađaju, zato prave, zato muškarci reklamiraju menstruacije, odnosno tampone i uloške, zato se toliko promoviše sakaćenje dece u ovim promeni pola. Znači, juče sam pročitala, neka američka država donela zakon, jedna od, znači, u Tennesseeu je zabranjeno to, a u nekoj američkoj državi zakon da roditelj koji se oglušio želju svog 5-godišnjeg deteta da promeni pol, da će mu oduzeti dete. I Trump je, ne znam da li to znate, rekao, ko ja pobedim na izborima 2024. godine, svaki roditelj ili učitelj ili vaspitač koji detetu bude rekao da je rođen u pogrešnom telu, iće u zatvor. Znači, to je, mi prisustujemo nečemu što je nezapamćeno u istoriji čovečanstva. Znači, reklami sakaćenja dece. Ako deca od 3 godine mogu da odluče kog su pola, ne vidim zašto im ne damo da glasuju na izborima. Pa dobro, tako je. Eto, to je to. To bi bila logika. Ali, mislim, od ovog sakaćenja dece, pa imali smo i promociju samoubistava među mladima. Mislim, to je sve deo jedne užasavajuće priče. Ali, eto, kažem, ima nade za one koji... Znači, svako može da se trgne nekada u životu. I to se događa i mojim junacima. Trgnu se i okapiraju.
A gde smo mi pogrešili u odnosu na naše roditelje koji su imali manje nego mi u vaspitavanju svoje dece? Nas roditelji nisu toliko ni mazili, ni ljubili, ni štrecali se na svaku šta te boli i da li te neko udario, nije udario, a mi smo nekako hteli da budemo bolji, pa smo čini mi se napravili gore ili pogrešno, imam pogrešnu percepciju. Hteli smo da budemo bolji, a nisam siguran da li smo bili bolji. Pa smo bili bolji ili... Pa, sigurno je da smo pokazivali... Da smo želeli, jesmo, ali je pitanje... Sigurno je da smo pokazivali više ljubavi. To je sigurno, nego naši roditelji. Nisu bili tako, nisu nas gratifikovali, nisu nas... Što kaže moja mama, deca se hvale i maze dok spavaju. A mi smo, ali hoću da kažem, živali smo u drugo vreme. Naši roditelji su imali ideju o lepšoj budućnosti i o nekoj sigurnosti koju ostavljaju nama. Mi kad smo stasali, svet je već počeo da se klima u svakom smislu, a najviše u vrednostnom. Sada kada su naša deca stasala, oni su apsolutno žive u informacionom i značinskom i vrednostnom i simboličkom paklu. A tome svemu doprinose naravno i društvene mreže koje otuđuju čoveka od čoveka i koje su također promovisale kult pobednika. Znači, ako nisi pobednik, ti si nula i ti ne postojiš, a pobednik si kako? Samo ako za sobom si ostavio armiju leševa i osvojio neku teritoriju, simboličku naravno, znači moraš da budeš ili najbogatiji, ili najgledaniji na YouTube-u, ili na TikToku, ili da si u društvu najbogatijih, najgledanijih i tako dalje. I tu se sve završava. I imamo, dakle, jedan totalni vrednostni sunovrat. Imamo kod nas promociju nasilja prema ženama na televiziji. Apsolutno nekažnjeno, šokirana. Ja sam šokirana šta se kod nas prikazuje. Šokirana sam jednom promocijom primitivizma najgorih, ono, apsolutno najgorih vrednosti sa dna kace, promocijom prostitucije, agresije, nevaspitanja, neobrazovanja, džukačkog ponašanja, to mi imamo, to je mainstream, to su najgledanije emisije. Zapanjena sam. Mislim da je to neviđena šteta koja se pravi sada deci koje imaju 12, 13, 15 godina u njihovim formativnim godinama. A kako sad tome stati na put? Ko treba da lupi šakom o sto da kaže dosta? Mislim, mi pričamo, kad već pominješ sve to, nasilje nikad više. U emisijama se to nešto analizira, jedan dan analizira priča o tome i na tome se završi. Na portalima klip neki da neki psihopata u nekom realitiju nogom udara vrata i poliva neku devojku, mislim, čekajte. I da niko, ne, nešto ne reaguje. Vidite šta je, najstrašnija stvar je ta, oni imaju direktan prenos straha. I time se strah i poštovanje, znači i zadivljenost onim koji ti izaziva strah, to se promoviše i to rade reality programe. Znači, ako od 50 ljudi gde ima 35 muškaraca, ni jedan ne ustane da tom nekom koji lomi vrata, psuje, prevrće i koji preti da će da uradi to, ne kaže ni jednu reč. Šta mi imamo? Šta je to? To je direktan prenos straha kao dominantnog modela ponašanja u društvu. Ćuti i samo čuvaj svoju glavu. I to je nešto potpuno suprotno od svega na čemu smo mi porasli. Pa imaš sad isto tako da živiš u zgradi gde brata do tvojih komšija tuče ženu, a ti pojačaš televizor. Da. I kažeš, ćuti, neću da se mešam. To je... Ili da neko nekog tuče na ulici, što je gore, ili u javnom prevozu, i da svi gledaju kroz prozor. Mislim, šta nam se desilo? Gde nam se izgubila saosećajnost, empatija? Šta? Ne znam. Je li to posledica sad ovog straha o kome si govorila? Da. Mislim da je strah indukovan. Da je to namerno, jer mislim, strahom se najbolje vlada
od najvišeg, najviše instance, od vrha piramide do dna. Do dna, dobro. I eto. Ali šta smo mi učili o toj demokratiji, onda moram da kažem po znacima navoda, te, je li bezuslovna sloboda, da svako ima pravo da kaže šta hoće, da radi šta hoće. Pa zar nisu društvene mreže zato i napravljene? Evo, izvolite, kažite šta hoćete, a u stvari, koja je to iluzija? Napravljene su da maltretiraju onoga koja misli svojom glavom, u stvari. I ti kad pogledaš da, mislim, čekaj, u zatvoru leži Assange, da nije pomilovan ovaj Snowden, da su uhapsili ovoga Andrewa Tate-a, optužili ga da je misoginistan čovjek, ima genijalne observacije o politici i to ih je najviše bolalo. Mislim, on je imao milione i milione pratilaca. To je suština. Znači, glas bilo koga ko govori svojom glavom, a ima pratioce, mora da bude ućutkan. I to je, mislim, društvene mreže zapravo, ti kad pogledaš, pitala si mi za Twitter, služe da svi nagrnu na jednoga koji kaže nešto što je kontra zvaničnom narativu. Znači, politička korektnost kao ultimativni oblik ponašanja da bi mogao da živiš, je ima takve razmere da mislim da je u Staljinovoj Rusiji bilo više slobode nego danas kad pogledaš. Eto, to je problem. I naravno, ta agresija verbalna koja je dominantna na društvenim mrežama, ona se jako lako prenese u stvarnost. Znači, imamo na društvenim mrežama, imamo na televiziji, imamo u politici gde god okreš. Tako da, da, čovek prvo mora da se vrati moralnim vrednostima da bi mogao bilo što da radi. I jedna od moralnih vrednosti na kojoj smo mi porasli, to je da se boriš za svoj glas. Eto, koliko god da imamo primetbi na komunizam u Jugoslaviji, ipak smo mi smo ta generacija koja je rasla s idejom da je jako časno da imaš svoje mišljenje i da se boriš za njega, i ako treba i da platiš neku cenu, naravno strašno su bili kažnjavani oni koji su bili u vlasti pa se suprotstavili, ali ljudi koji nisu bili u vlasti, a imali su nešto da kažu, oni su plaćali cijenu, ali su bili poštovani, to sam htjela da kažem. A danas, onaj ko se suprotstavi, njega će da prebiju na ulici. Ili će da ga izvređaju na društvenim mrežama, zalepit će mu etiketu da je klero, fašista, nacista ili već ne znam šta su im danas moderne te teze. Pa smo mi posljednji put čuli u petom razredu osnovne škole kad smo učili istoriju SFRJ i Drugog svjetskog rata. Eto, to se sve vratio, taj narativ se vratio. Znači, da smo mi u ratu, za mene je ovo rat između dobra i zla, svetlosti i tame i mislim, kako bih rekla, da, svetlosti i tame. Sad sam se setila jedne nevjerovatne emisije koju si radila u tom ludilu u Sarajevu. Zvala se Umeće življenja. Da. Je li ima za nju danas mesta? Evo sad si me vratila unazad. Ko je to bilo? To je bilo pre, bukvalno, na ivici raspada. Ne verujem da za nju ima danas. Znaš šta mislim? Prvo, nema ko da je radi. Ja mislim da bi, sad ne znam, prešli smo na temu novinarstva i medija, ali mislim da bi sigurno bile... Ne, na temu života. Na temu života, ali evo, hoću da kažem, postoji jedna emisija za koju... Kažem ti, pošto retko gledam televiziju, nemam ni vremena, ali svi kažu da je fenomen. To je emisija jedna jedina u kojoj svake večeri gostuju, a bavi se aktuelnim temama, da joj ne kažem ime, gostuju ljudi koji nisu papagaji zvaničnog narativa. I svi kažu da je to najbolja emisija koja postoji. Znači, ljudi žele da čuju ljude koji misle svojom glavom, a ne ono što je stiglo iz centrale u Lengliju ili u Vatikanu ili u Ženevi. Tako da, to bi imalo smisla. Mislim, ljudi, autentične ličnosti sa integritetom koja govore protiv zvaničnog narativa, to bi sigurno bilo gledano. Sigurno. I opstalo bi. Pa, ja se nadam, da. Ljudi su željni da vide revolucionara, brate, pravog. A ne neko ko je platio Soroš da diže revoluciju u Ukrajini obojenu da bi došlo do ovog rata danas. Ili ljudi žele da vide istinsku pobunu. I onda kad vidiš ovo u Francuskoj, nekako milo ti je. Milo ti je, jer vidiš da ljudi preziru onog Makrona.
Milo ti je da vidiš da ima ljudi koje nije organizovao Klaus Schwab i Soros, a da su se pobunili zbog nekih svojih prava. Nebitno, ali onda iz te pobune izlazi neka druga pobuna. Problem, naravno, sa tim pobunama, sad ako me pitaš kao nekog koji ipak politiku posmatra globalno, je što se ja jako plašim da će iskrene, autentične pobune ljudi koje su počele već da se dešavaju, ovi manijaci koji kontrolišu medije i tako dalje, iskoristiti, ne samo medije, nego koji vladaju svetom, iskoristiti da od tog haosa naprave novi svetski poredak. To je veliki problem, ali nadam se da će... A šta znači to kad kažeš da naprave novi svetski poredak? Znači da uvedu svuda vanredno stanje i da kažu ok, sad, da se ostvari nažalost prognoza ovoga manijaka Klausa Schwaba, nećete imati ništa i bit ćete srećni. Pošto nas je mnogo. A on, pazi, ima sve i nikad neće biti srećan. Ali to su psihopate. Tako da, molim te, evo već se raspaljujem, da se vratimo na moju knjigu. Vratit ćemo se na sazvežđe svitaca. I gde smo mi tu mali, usamljeni? Pa mi smo svici. Kad se sretnemo jedni s drugima, mi stvarno zasijamo, ali, da kažemo, i moguće je da u tim nekim našim interakcijama zaista budemo i neko malo sazvežđe, ali ljudski život traje kratko. Kao, da kažem, kad bismo ga posmatrali i sa vrha kupole, kao svici. Zato treba da se potrudimo da, dok još ima vremena, nešto napravimo od njega. To je da pogledamo drugog u oči, da se uhvatimo za ruku i eto, da nađemo to neko ispunjenje koje nam je ovaj demon transhumanizma počeo da isisava sada, apsolutno svakog dana, u svakom pogledu. Priča o iskupljenju i ljudima koje može spasiti jedino ljubav. Negde si rekla da kad slikaš, to znači da si srećna. Da. Jel se može radost naslikati? Može, čak mislim bojama sam i neke teške trenutke popravljala. Znači kad mi je bilo zbog neki događaj u moje blizini, da kažem, zbog nekih sudbina u moje blizini, jako teško, onda sam napravila najcrveniju sliku koju možda zamisliš. I dok sam šnjuvala tu, šljiskala tom crvenom bojem, podizao mi se moral, nekako i vera i nada da će biti bolje. Tako da, može da se naslika ta, da kažem, ne da se naslika ona, ne može da bude u figuraciji nikako, ali boje mogu da poprave život. Stvarno, mnogo, mnogo mogu da poprave. U osnovom pogledaj sad, sinulo je sunce, maslačak u travi i odjednom su svi... Odmah smo bolje raspoloženi. Odmah su svi puni energije. I smejemo se. I smejemo se i svi hoće na sport i nekako sve je lakše. I knjige su jako važne, važne su i junacima ove knjige i sad kad bi došao neki mlad čovek, željan svega i saznanja i možda da promeni, da utiče na to da nešto nauči, da nađe to svetlo na kraju tunela i da kaže baš me briga da li mi je neko lajkovao sliku ili nije. Pa desit će se i to. Pa hoće, ja znam mnoge mlade ljude koji su gasili društvene mreže. I koji kažu, uopšte mi nije važno da li se nekom sviđam i da li se ne sviđam. Ali do tog treba doći ipak i nešto pročitati. Da. Šta bi preporučila, kao što je jednom od junaka ove knjige Kizi, to mnogo značilo. Da, pa knjige popravljaju život. Ljudi koji čitaju knjige imaju bolje živote nego oni koji ne čitaju, to je definitivno. Moj junak, taj Kiza, je dakle putovao preko knjiga. Nikad nije osetio, pa je video more, ali može da oseti miris mora. Znači, to su knjige, to su svetovi, to su ideje. Čovek je pre svega duhovno biće. I to je suština. Dakle, knjige mnogo mogu da poprave život. I drugo, dok čitamo knjigu, mi uvek razgovaramo i to je nešto najdragocenije. I sa piscem, i sa njegovim junacima, a preko toga razgovaramo i sa sobom. A kaži mi, kad već pominješ sad pisce, čitaoce, junake, pomenula si promocijati u petak,
govorit ćeš o knjizi, posle ćeš potpisivati knjigu. I šta te pitaju ljudi koji znaju, pročitali su sve tvoje knjige, znaju tvoje junake. Zanima me kako se ti osjećaš tada. Ja sam jako srećna. O čemu razgovarate? Pa razgovaram o običnim stvarima. Mnogi ljudi dođu da me pitaju, da mi kažu da su i sami počeli pišu, što je divno. Ja nisam od onih pisaca koji kažu dosta nam je, šta sad još jedan pisac. Ne, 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 bolje, pišite. A ne može se pisati ako se ne čita. Znači, uvek podržavam ljude koji umesto da kukaju nad ovim životom, da mrze svoje najbliže, da budu ogrezli u nekoj gorčini, sve to stave na papir. Neki od njih će zaista i napisati knjige. Ali hoću kažem, ljudi koji čitaju knjige, svi ljudi su potencijalni pisci koji čitaju knjige. Bez obzira na to da li će to svoje pisanje zaista da materializuje u nekom tekstu ili će ga živeti. Tako da na mnogo načina vidjet ćeš i moj Kiza je neki pisac. Eto, svi ljudi koji čitaju. A drugo, to imam i tezu jednu divnu o posvetama na knjigama. Posvete na knjigama su literatura za sebe. Pa jesu, i posebno važno je i kome pišeš posvetu. Pa tako je, tako je, tako je. I onda razmišljaš šta da napišeš. Da, da, čitavi životi su uvek u tih nekoliko rečenica stavljeni. Šta ti je ćerka rekla kad je pročitala knjigu? Pa moja ćerka je moj vrlo strogi kritičar i jako pošten kritičar. Pa sramota me da kažem, on rekao da je ovo moj najbolji roman. Rekla da je ovo daleko najbolji roman, tako da nadam se da će, eto, čitaoci uživati. U svakom slučaju, ovo nije roman koji može se pročitati za popodne. Ne može, evo ja ću da kažem. Znači, tako, bit ćete s njim nekoliko dana i vraćat ćete mu se. Neki ljudi, pošto su u Laguni stavili reklamu priče o ljudima, pa misle da su priče. Ne, ovo je roman, ali svakom poglavlju sam dala naslov. Pa zanimljivi su naslovi, stvarno moram da kažem, da liče na tebe. Prvi je Muškarci su svinje, tako sam se nasmejala, pa ima Tuti Smuti, Čovjek nije ptica, ne glupačo, Ljubav je precenjena i sad... Ostavit ću da čitate, pa do Malog princa, ali to si ti. Da, tako je. Pa mislim da se u stvari tako lakše snalaze ljudi kad ostaviš zbog nečega knjigu, pamtiš je po naslovu. Pa ne znam, ja se uvijek trudim, ako nemam vremena, ako žurim da pročitam do poglavlja sledećeg. I onda ako nemam papir ili obeleživač, bar znam naslov. Pa po tome pamtim, ali tvoji su naslovi vrlo efektni. Pa dobro, ja uvek govorim da Pa majstor si reči, bilo uvek, bez obzira, kao neću sad da pričam kao novinar, jednom novinar uvek novinar, dobar novinar, dobar pisac. Tako je, ne može, pa znači i Borges i Hemingway i Marke su bili novinari. Novinarstvo te nauči strašno važno, to je naučite važnosti redosleda kojim izlažeš ideju. Ne govorim sad o stilu. Znači, to je jako bitno. Drugo, naučite naslovu. Naslov je integralni deo književnog dela. I onda ja sam se uvek ranije šalila, sam doktorka za naslove i tačno imam fenomenalne naslove koje svi pamte. I onda sam se sada poigrala sa tim naslovima poglavlja. Negde su to citati filmova i knjiga koje pominjem, ali tako, zanimljivo je. Jako je zanimljivo. Zanima me, malo nam je, ne jedna, nego tri emisije da pričamo o svemu onome što si radila. Pa nisam pomenula ni taj dokumentarac o Momi Kaporu. Sad je bio na RTS-u. Da ti kažem, ja sam tu bila i scenario, i reditelj, i čitala sam off. Dakle, kad sam dobila ponudu od fondacije Momo Kapor i Skupštine grada da ja napravim autorski film, onda sam mislila, ja sigurno neću napraviti klasičan dokumentarac u kome 10 nekih takozvanih javnih ličnosti pričajući o Momi priča o sebi. Znači, to me nije zanimalo i onda sam zaista mozgala i mnogo vremena provela kopajući po dokumentaciji. Ja sam napravila, kad sam, dakle, ja dobila, onda sam mislila da to mora bude moje autorsko delo i da ima moj pečat. I pošto ja imam roman azbuka mog života i muška azbuka, a išla je sad nedavno i serija koja je napravljena po tim mojim romanima, onda sam se setila da bi bilo u stvari genijalno da napravim Momo od A do Š.
Dakle, da bude azbuka mominog života koju ja pričam na moj način, citirajući isključivo momu Kapora iz njegovih knjiga i njegovih intervjua. Ja sam napravila jedan zaokruženi umetnički projekat za koji mislim mnogo sam dobila komplimenata od potpuno najrazličitijih ljudi. Neki su i plakali, neki, ali dakle nismo ni jednu bitnu temu, ja nisam ni jednu bitnu temu iz njegovog života preskočila u toj azbuci. Da bi se i mami Kaporu to zapalo. I sve je njegovim rečima, znači nisam htjela da budem neko koji ima komentar o nekome, nego kao da je Momo živ, a u stvari jeste, njegov duh je živ, jer moramo, voleli ga ili ga ne voleli, ono što ne može niko da porekne, a to je da je taj čovek promenio izgled, lice i biće i krvnu grupu srpske literature. I druga, treća stvar, što nikad niko o Momi Kaporu nije napravio film gde je ceo njegov slikarski opus, književni opus i scenaristički opus. Znači, sve knjige koje su objavljene njegove su prikazane u filmu i sve slike njegove i crteži genijalni do kojih sam mogla da dođem. Pa dobro, gde može da se gleda taj film? Bio je na RTS-u, hoćeš da ideš na neke? Pa bio je, pa neki festival, nešto. Evo sad pozivam, ne znam ko se bavi time, ali molim lepo, toliko festivala dokumentarnog filma u ovoj našoj zemlji da bi trebalo to da se vidi. Pa ja se nadam da će... Ili da predložimo fondaciji da to organizuje. Ne, verovatno će producent da nešto preduzme oko toga, kako ti kažem. Ja, moje je bilo da napravim to kao i uvek i kao i u svemu. Tu se negde moj angažman završava delimično i zbog moje skromnosti, to moram da kažem. Ja i kad napišem knjigu, idem ovo dve, tri promocije, onda pustim mojim čitaocima da prosuđuju. Nisam nikad nikog zvala i gurala, ej, dajte mi nagradu ovo, tamam posla, mislim. Pa vi laki pisci niste za nagrade. Vama su najveća nagrada tiraži, čitaoci, 10.000 prvi tiraž, pa ne treba više ništa da kažem, ili tako? Tako je. Miro, hvala ti puno što si bila moja gošća. Hvala i tebi što si tako divan domaćin i prijatan sagovornik i hvala ti što si me pozvala. I nadam se da se vidimo kada ovo bude ekranizovano. Ja želim da ovo bude film jer je potpuno druga Mirjana Bobić-Mojsilović. Hvala najlepše. Znači, vidimo se na promociji u petak, sledeći, 27. U 18 sati, dvorana Kulturnog centra. Bila je to Mirjana Bobić-Mojsilović, slikar, pisac, za mene uvek najbolji novinar, a mi se vidimo za nedelju dana. Prijatno.